Ili ćemo sliku dobiti ako skinemo poklopac. Najbolju sliku ćemo dobiti ako stavimo karticu unutra. Zato što u principu je dobar za kad imaš ono neku preskidanu nebo i to. On ti dosta dobro zvuče detalje iz oblaka. Ostaviti nebo, znači ono, u principu radi kao nekako kad je integrirani. Za kaj pojavljuš na onom bijelu tamo? Ne. Recimo dobro sad baš kako su slikali životinje. Boje su. Kaj ti, evo sad imaš i dobar objektiv na 70-200-28. Boje su super, ono, ima puno, puno jasnije, puno bolje boje od Canon. Recimo isto tako, ima ozbiljno. Mislim, mogu jednu s Canonom uspoređivati kad jednu Canon imam. Sad da Nikon Olympus i ove stvari ne znam. Ali... I recimo još jedna stvar koju sam skužio, da puno manje moram onu osnovnu obradu raditi. Znači, ja kad skinem RAW njega, recimo, ne moraš puno levelsa namješati, levelsi su on puno jasnije skine odmah levelsa. Ti kad Canonov RAW staviš, ono levelsi su pomoć. Ti moraš prvo levelsa namješati da bi mogao ići dalje. Kod ovoga ne. Ovo je baš ima onak točno, jako, jako male pomake u toj boji moraš raditi. Ono što sam isto rekao kad sam fotkao ovu curu u majici od Supermana, ima strahovito dobro podijeli boje međusobno. Znači ti kad imaš na fotke ono jako blizu, jako crvenu, jako žutu, jako plavu, on je kada se člani na dobro, už ne uđe jedna u drugu. Znači kod nekih drugih ti baš ti se ono desi recimo da ti uvijek povuče neku dominantu, da ti ne možeš dobiti bez ono jako puno namještanja da ti svaka boja selektivno jaka, a dobra. Už da je crvena jako crvena, žuta istovremeno jako žuta. Už uvijek ti jedna proguta drugu na neki način. Kod ovog ne, to, ono, nisam to nikad vidio. Kako si zadovoljan s autofokusom? Kad ti slikaš tu živinu. Naprimjer, ako ja pomaknem, kad se ona pomakne, ja pomaknem, ne moram nju tražiti. Po to je, ne moraš ići ono, ti recimo kad pritisneš gumb, onda on povuče autofokus neku pa vrati. Ovdje ne moraš to raditi, ti samo pustiš, on sam dođe. I to dođe brzo. To je stvarno okej. Okay. Pošto je jako nekakav servo koji je dobar, u principu. Ali nervira u slučaju da ti nosiš aparat, a ono... No da, žere baterije. Žere baterije, treba ga ugasiti. Ti ga, znači ono, kad ga ne slikaš, treba ga ugasiti, ali ovo, to kad u samom slikanju, u principu koristi. Dobra stvar je ono, ima stabilizator u samom aparatu, to je super. Pošto ti ne ovisi još objektivu, ne moraš pljunuti još dosta love za objektiv sa stabilizatorom. Ovo ima stabilizator na svom i funkcionira. Znači, ja sam ono baš recimo na, koliko je ono, on je 105 mm, znači on je na njemu nekakve 150 mm 30-tinka iz ruke oštra.